utakmica najkontroverznija takmičarka ulazi u zadrugu. Rešila da povede i svog dečka, spremila brutalnu osvetu bivša rijaliti učesnica Miljana Kulić navodno ulazi u zadrugu 5 sa partnerom Nenadom Macanovićem, oni su navodno već potpisali ugovor sa Pinkom, a na imanju u Šimanovcima, pojavit će se početkom marta. Kulićeva nije odustala od rijaliti karijere ni posle dve diskvalifikacije ove sezone. Problematična Nišlijka je pobegla iz zadruge u septembru, ali se već posle mesec dana vratila. Ubrzo je tadašnjem dečku Lazaru Čoliću Zoli razbila glavu štiklom, pa je ponovo izbačena iz Pinkovog rijalitija. Miksi već mesec dana moli producente da je vrate u zadrugu. Nedavno su je pozvali na razgovor, a ona je predložila da sa njom uđe i Nenad, s kojim se zabavlja tek mesec i po. Čelnici Pinka veruju da će gledaocima biti zanimljivo da prate kako će se Miljana s novim dečkom ponašati pred Zolom, pa su pristali. Priča dobro obavešten izvor i dodaje da je par potpisao ugovore, Miljana će dobijati nedeljni honorar 3000 evra, dok će Nenad svoj dogovoriti ovih dana. Prema njegovim rečima, Nišlijka je obećala da će čim kroči u Belu kuću napraviti haos, rekla je da će Zoli da napravi pakao. Krivi ga za svoju diskvalifikaciju, pa mu već sprema osvetu. Namerno je tražila da sa njom uđe i Nenad, kako bi ga pravila ljubomornim. Učinit će sve da Zolu rastavi od nove devojke Nevene Savić. Doslovno mi je rekla, provocirat ću ga sve, dok ne bude lupao glavom o zid. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.